Veliki pozdrav ljudi, Nikola ovde. U današnjem klipu ćemo igrati Brawl Stars. Ne znam koja epizoda, možda reka stota, lal. Igrat ćemo Championship. Ljudi. Znači, ovo je iznenad. Lal. I ljudi, danas ćemo potrkati. Lal! Najjač, kako nema. Joj, imam. Ljudi, ću imam gadget za Shelly. Za... Ovo, Penny. To je drugi. Kupit ćemo ga. Najjač. I to je gadget. Mi ćemo ga isprobati nikada. Najjač, zato što ja nikada ne igram, bro. Ljudi, krećemo u prvi championship. Imamo tu, brate, Finić. Ljubim ren! Nohom. Samo da vidimo šanse u Big Bossu. Legendary. Idemo u prvi game. Znači, idemo ljudi u prvi game. Game, idemo u prvo game. Znači. Nisi valjda, fuck. Ljudi brani, te zi brani. Tu je naš Daniel. Tu je naš brat, ljubim brat. Nohom. To je to, ljudi. Idemo, brat. Prvi game. Imamo već jedan big box. Idemo ga otvoriti. Otvorit ćemo ga na kraju klipa. Idemo, ljudi, u sledeći game. Ne, ljudi. Otvaramo big box. Evo, slušajte. I mega, ako ovaj klip dođe, ja ću se kupiti, ako ovaj klip dođe do 68 lajkova, laaar, ako dođe ovaj klip do 5 lajkova, nije mnogo, i ako dođem, dobro, do 5 lajkova, i snijem kako otvaram kutiju u Brawl Starsu, to davno nije zabeleženo, naj. Bum. Znači, ja sam čep. Kakvi smo nubovi! Retardirani retard. Aktivirati si je snijem. On ima... Znači, ubit ćemo ga, brate. Brade, ubit ćemo ga.
On sa mora se šteka, da će štike. Da ste pošli na Rusiju, bre. Ne. Ne, brati, krok, no, tamo. Mrtvi, bre, ne. Ne. To li je realno da smo izgubili? Idemo na Schengen. Šta je na 15. Ako je big? Najjače. Jaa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 
Ti moramo da pobedimo ovu partiju. Begaj. Ljudi, ovo je zadnji game. Aj, i posle to ramo big boxe sve. Dođi bre. Bam. Reši retarda bre. Reši ga bre. Resti bre. Morao sam ćutati dok pobedimo. Imamo dva big boxa. I skupit ću najvjerojatnije mega box. U ovom klipu ću otvoriti ta dva big boxa. Idemo na prvi. U sljedećem klipu mega. Ništa iz trofi, uf, trofi rota. Znači, ne, ove drugi nećemo. U ovom klipu. U sljedećem klipu, na koji video skupi dosta lajkova. Koji klip skupi 5 lajkova, otvorit ćemo big, pošto sigurno, mega boxes, što sigurno stići, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Pa!